Duduszko! Duduszko! Слушай, не стал зайца, ой, то есть мен. Čuveni mađioničar Alabama danas u pozorištu Bižu. Čuveni mađioničar Alabama danas u pozorištu Bižu. Извинявам се, шефе, но ж мене стало шаргаренте. Нека хвала. Я овде живим. Това е моя куча. Да. Слушай, шефе, я ставя плакати на твою кучу. Ти розумеш? Я ставя плакати на твою кучу. Ти чув за приютно власниštvo? Uprošti mi, prijatelju. Da li voliš pitu od kupina? Ne. Rekao ste pitu od kupina? Baš glup zec. Pokazat ću njemu. Alabama. A sada iz potpuno praznog šešira. Pogledajte, ja ću pritisnuti jedno dugme i vidjet ćete. Pogledajte, izvadit ću živog zeca. Šta? Daleko je? Ti. Ja. Nisi očekivao da me opet vidiš? Kaži. Molim te, odlazi. Upropastit ćeš mi tačku. Idi, skloni se. Znaš šta? Slušaj se, ja ću ti pomoći. Pokušavao si da pritisneš, izvadiš zeca iz šešira, jel da? Rigare, bruta. Pokušaj da me namamiš šargarepom. Šargarepa, da. Hajde, izađi, dobit ćeš lepu šargarepu, slatki zeko.
Imam ga. Naprotiv, imam tebe. Dame i gospodo, za moju sljedeću tačku potreban mi je dečak iz publike. Ja ću vam asistirati, gospodine. A sada ću pokušati da provučem mač oštar kao žilet kroz korpu. Nemaš se čega bojati, to je trik. Mačevi ne ulaze. Budi miran. Da li te mnogo boli, sinko? If I do it, I get a weapon. I Go, baby. Hello, oh, yeah. I feel well, too.